Dobroveče, poštovani gledalci, na redu je još jedan otvoreni ekran televizije Kanal 9, ja sam Milan Kođo. Ustavni sud objavio je zvaničnu odluku kojom je uredba vlade Srbije o stopiranju projekta Jadar proglašena neustavnom. Prve reakcije onih koji se protive ideji o eksploataciji litijuma u Srbiji idu u pravcu toga da je ova odluka Ustavnog suda sinhronizovana i ekspresno doneta u koordinaciji sa političkim vlastima i kompanijom Rio Tinto. Podsjetimo na priču o litijumu. Navodno je stavljena tačka kada je vlada Srbije odlučila da u januaru 2022. godine ukine uredbu o utvrđivanju prostornog plana za realizaciju projekta Jadar i poništi sve akte u vezi sa tim što javnosti je saopštila nakon protesta ekoloških organizacija i dela građana tadašnja predsjednica vlade Ana Brnabić. Poslednje dve godine dalo se zaključiti da je stopiranje projekta samo privremeno i da će i kompanija Rio Tinto i država učiniti sve da iskoriste litijum kao, kako to opisuju, prvoklasni resurs i šansu koja se ne propušta. Građani, posebno oni koji žive tamo, a oni iz drugih delova Srbije, i dalje se oštro suprotstavljaju. Možda će ovo pitanje biti i referendumsko, a možda o njemu uopšte ne treba ni pregovarati. Ali razgovarati svakako moramo, zato je moja sagovornica večeras, Marija Alimpić iz Udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu. Dobroveče, dobrodošli u Otvoreni ekran i hvala vam što ste došli da o ovome razgovaramo. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Molim vas da na početku prokomentarišemo ovo što je najaktuelnije, to je odluka Ustavnog suda i zapravo trenutak u kojem ona dolazi. Odluka Ustavnog suda sa jedne strane nije iznenađujuća zato što smo se već negde navikli na to da u ovoj zemlji ne vladaju ni prava ni pravda, nego određena grupa ljudi, njihovi interesi, ali sasvim izvesno i neki strani interesi, a nikako interesi građana Srbije. Međutim, to ne znači da ta odluka jeste manje šokantna zbog toga, bez obzira na naša predznanja, i ona otvara mnogo novih pitanja. Mi zaista smatramo da ovom odlukom jeste izvršena neka vrsta državnog udara, ali ne onog tipičnog kada se smenjuju vladajući režimi, nego je ovaj put izvršen državni udar na narod Srbije, ako smem slobodno tako da kažem, koji je više puta i konstantno, naročito u poslednjih 5 godina, od kada smo mi koliko dugo i vodimo ovu borbu, konstantno pokazuje svoju volju, ali ovde se ne radi samo o volji naroda Srbije, koja je eto proizišla onako, probudili smo se jednog jutra pa nećemo. Naše odbijanje na pristajanje na takav jedan projekat jeste vrlo argumentovano, vrlo potkrepljeno dokazima i činjenicama. E sad da se vratim opet na Ustavni sud. I uopšte trenutak u kojem ta odluka dolazi nakon 2 godine Ustavni sud se setio da kaže da je to... Kao da niko nije nešto primetio da fali toj prvobitnoj uredbi kojom je ukinut prostorni plan. Međutim, ja moram da malo stvari vratim malo više u rikverc, odnosno na trenutak u 2020. godini, kada je zapravo takođe uredbom vlade Srbije usvojen prostorni plan područja posebne namene za projekat Jadar, koji je tada bio ilegalan i, slobodno mogu da kažem, kriminalan. U trenutku usvajanja prostornog plana područja posebne namene za projekat Jadar nije postala sva neophodna dokumentacija da bi se takav jedan projekat stavio u prostorni plan. Nisu u tom trenutku bile overene rudne rezerve. Mi i danas nemamo overene rudne rezerve u potpunosti, nego samo B i C, ali ajde da ne idem sad u detalje. Ni tada nije bila gotova studija izvodljivosti, kao što kompanija tvrdi da nije gotova ni danas. Ono što danas oni pokušavaju kroz medije da proture jesu nekakvi nacrtinje ili studije, negde ih zovu nacrtima, negde studijama, međutim, šta god da je, to je ilegalno. I mi ne možemo zaključiti da li se nekom žuri ili se nešto namerno odugovlačilo. Šta god da se njima radi ili šta god da im se hoće, nama se može da nećemo, a imamo i obavezu. Interesantno je da se Ustavni sud na onome, nismo imali prilike još da vidimo integralni tekst te njihove danas odluke, ali smo negde videli da se između ostalog pozivaju na član 3 Ustava Republike Srbije, koji
se bavi je li vladavinom prava. Pa je vrlo interesantno kako to da Ustavni sud se sad poziva na vladavinu prava da bi doneo jednu odluku koja na korist ide isključivo i samo jednoj stranoj privatnoj kompaniji, a da nije registrovao u prethodnim godinama brojna kršenja prava u Republici Srbiji od strane te iste kompanije, ali i njihovih domaćih saradnika. Dakle, kako to da se niko nijednog trenutka, mi to ponavljamo zaista od 2020. kada je usvojen taj prostorni plan, da je usvojen na jedan ilegalan, nezakonit način, tajno, da pre svega meštani ugroženih, direktno ugroženih područja tim prostornim planom nisu bili obavešteni. Oni kažu jeste, kao stavili smo na oglasnu tablu u opštini, ali znate, nema svako jeste, na... Svi su svratili u opštinu da pročitaju šta piše na oglasnoj tabli. Na oglasnu tablu u opštinu, tako je. Tako da je vrlo interesantno što se između ostalog pozivaju i na to. A sa druge strane, mi moramo da postavimo pitanje da ako zaista, pod pretpostavkom da zaista je ta uredba o ukidanju prostornog plana bila neustavna kao što kažu, a nju je potpisala tada premijerka Ana Brnabić, odnosno predsjednica vlade Ana Brnabić, i iza te odluke jeli, stoji celokupna tadašnja postava vlade Srbije. Šta ćemo mi sad sa tim? Ako su oni postupili protivno Ustavu Republike Srbije, znači oni treba da budu uhapšeni, jel tako? Znači oni sad treba da snose posljedice za to, znali, ne znali. S druge strane, da li je moguće da ako je zaista, kažem zaista, došlo do nekog pravnog propusta prilikom donošenja uredbe o ukidanju prostornog plana 20. januara 2022. da mi imamo toliko pravnika u vlade Srbije, toliko ministara, toliko uključenih ljudi je bilo u donošenje te uredbe. Neki tvrde kako su znali da nešto nije u redu, ali nam nikad nisu saopštili šta to tačno nije u redu sa tom uredbom. Do dana današnjeg mi nemamo konkretan i tačan razlog, odnosno ovo što se danas desilo, šta to zaista nije bilo u redu. Pa kako je moguće da svi ti ljudi do sad ništa nisu primijetili, ništa nisu učinili i zaista, a kada uzmemo u obzir eventualne moguće posljedice svega toga, slobodno mogu da zaključim da se ovdje radi o jednom zločinačkom poduhvatu protiv naroda i zemlje Srbije i nećemo jednostavno odustati od tretiranja stvari kao takve. Opet, izvinite, moram da dodam samo da od trenutka ukidanja prostornog plana 2022. mi smo od tad govorili i nastavljamo da nas možemo da razgovaramo samo o onome što su kompanije i njihovi saradnici radili od tog trenutka, jer od tog trenutka dok je bila na snazi ta, a ona i dalje, uredba o ukidanju prostornog plana područje posebne namene za projekat Jadar, šta je kompanija radila? Dakle, radili su protivno odlukama vlade Srbije, kakva god je bila u tom trenutku, kao i njihovi saradnici, udareći tako direktno na suverenitet zemlje, maltretirajući se nas, uznemiravajući sve nas svojim svakodnevnim reklamiranjem projekta koji još uvijek podrazumeva nečiju privatno zemljište i privatnu imovinu. Tako da nećemo odustati, mi smo podneli ispred udruženja nekoliko, mogu slobodno da kažem, dvocifren broj krivičnih prijava. One su sve u postupku, nijedna od njih nije odbačena. To podneli smo ih tužilaštvu, osnovnom javnom tužilaštvu u Loznici, nešto je prosleđeno i odeljenju za borbu protiv korupcije tužilaštvu u Novom Sadu. Tako da je interesantno da se Ustavni sud pravio gluv i nem na sva ta kršenja zakona do sad, kao i na brojne druge inicijative koje su podnete za ocenu ustavnosti. To je meni sad, evo, ocena ustavnosti, zaista nisam pravnik, novinar sam, ali nekako to ukidanje uredbe, Ustavni sud može da kaže da li je nešto ustavno ili nije ustavno. Kako sad ovo, kao ukidamo uredbu koju je donijela vlada, a nekako se moglo naslutiti da će u tom pravcu ići. Da, oni su doneli odluku o tome da je uredba kojom je vlada ukinula prostorni plan područja posebne namene neustavna. Naveli su, ponavljam, član 3 Ustava Republike Srbije kao obrazloženje. Pozvali su se na zakon o zaštiti životne sredine i čini mi se zakon koji uređuje rad vlade Srbije. Mi još uvijek ne znamo tačno na koje članove su se oni precizirani, je samo član Ustava na koji su se pozvali, to je ta vladavina prava. I ovo ostalo ne možemo da komentarišemo, nemamo integralni tekst, nismo vidjeli. Međutim, evo 2021. godine, kada je u aprilu su imali izmene zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima koje su zaista bile
protivustavne i kada smo zajedno sa Koalicijom za državo i rudarstvo Srbije podneli inicijativu ustavnom, tom istom ustavnom sudu koja nikad nije došla na red, čuli smo od drugih civilnih udruženja u prethodnim danima da su i oni podnosili jako mnogo inicijativa za ocenu ustavnosti tom istom ustavnom sudu koji nije našao za shodno da se pozabavi ni jednom od njih, ali je prihvatio i danas održao sednicu koja je, ponavljam, samo na korist strane privatne kompanije. A kad slušate nadležnu ministarku i druge ljude koji o ovome govore javno, a predstavnici su vlasti, imate li utisak da su oni zaista dobro upućeni u domaće i međunarodno zakonodavstvo i da su uverljivi u tome što iznose? Ne. Nemam utisak da su upućeni u bilo šta, nego jednostavno da su puki sprovodioci tuđih volja i odluka i da su tu samo na tim mestima kako bi ih verifikovali sa mesta donosioca odluka, ali nemamo nikakav utisak da su upućeni u bilo šta, kao ni da ih bilo šta uopšte interesuje. I vama ne zvuči uverljivo? Apsolutno ne. Kakva je situacija na terenu sada? Šta se dešava u Rađevini i Lozničkom kraju? Ima li stvari koje mi kao građani nekih drugih sredina ne vidimo ili ne čujemo? Odnosno, možda se nešto i pogrešno interpretira kroz medije? Evo da pričamo o tome. Interesantno je da jedna stvar koja je zaživela u široj javnosti, a da jeste interpretirana zahvaljujući medijima, dovela je do nekih, da kažem, pogrešnih zaključaka, a to je da je prodata velika površina zemlje kompanije Rio Tinto, što zaista nije slučaj, i stalno se pozivaju na to naročito zagovornici projekta kako je neka zemlja prodata. To da li je zemlja prodata ili nije, ne može i ne sme da bude argument za otvaranje rudnika ili ne. Kompanija u svom posjedu ima oko 220 hektara zemlje, a samo za postrojenje rudnik i jalovište bilo bi im potrebno oko 2000 hektara. Ja sad iznosim podatke na osnovu tog prostornog plana, područja posebne namene. Apsolutno. Sa tim što moram da napomenem da je taj prostorni plan područja posebne namene okupirao 293,9 kvadratnih kilometara naše zemlje, obuhvatajući 22 sela na teritoriji grada Loznice i opštine Krupanj. Dakle, mi govorimo o jednoj ogromnoj površini. Kompanija od tih 2000 hektara neophodnih za početak radova ima u svom vlasništvu samo 220 hektara, ali opet ponavljam, bez obzira na to da li oni imaju ovoliko ili onoliko hektara, ili imaju više ili manje, ili nemaju nikako, ništa od toga ne može da bude argument da se jedan ovakav projekat sprovodi ili ne. Od 52 domaćinstva koja su oni svojim planom predvideli za otkup, 50 domaćinstava su otkupili, dva domaćinstva nisu, oni pripadaju braći Tomić, Goran i Dimitriju, koji su članovi našeg udruženja i njihova domaćinstva se nalaze baš na zamišljenom oknu rudnika. Tako da nije tačno ni da su kupili baš sve ono što su planirali prvobitno, ali nas to ne interesuje. Dalje, negde se stiče utisak kako mnogi u Lozničkom kraju, ali i u Rađevini, prihvataju donacije, prihvataju vaučer od kompanije. Toga naravno ima, ne možemo reći da nema, ali ne u takvoj meri i ne u takvom obimu kako se to priča. Mi smo i protiv takvog vida rada, naročito za vreme ukinutog projekta, podneli krivične prijave, naročito za slučajeve gde je bilo da su vaučere dobijali vlasnici parcela na kojima su se nalazile bušotine i to nakon toga što su kompanije istekle sve dozvole za geološka istraživanja i da nije imala više nikakav vid i mogućnost da obnovi ugovor sa vlasnicima parcela za te iste bušotine. Takođe, interesantno da za sve te bušotine Ministarstvo rudarstva i energetike, kome smo se mi obraćali više ne znam koliko puta po tom pitanju, uporno tvrdi da oni nemaju podatke o tim bušotinama i da ne znaju ni gde se nalaze, da nemaju ni broj tih bušotina, da su sve to negde prepustili tamo nekoj privatnoj kompaniji i da uopšte se ne bave time i da nemaju nameru da ih na neki način, da kažem, saniraju, odnosno da uklone ostatke tih bušotina
nakon što su dozvole za geološka istraživanja istekle? Nekako su Gornje Nedeljice postale simbol otpora ovoj ideji, ali to nisu samo Nedeljice, reč je o geografski mnogo širem području, tako da malo... Tako da proširimo. Izuzetno zanimljiv toponim Brezjak. Zapravo rudnik je planiran na Brezjaku, postrojenje za preradu rude je planirano u Gornjim Nedeljicama, a deponija, odnosno odlagalište toksičnog tog otpada, odnosno industrijskog otpada, da se izvinim kompaniji, oni gotovo to predstavljaju kao da šećerne vune, oni kažu nije to toksično, samo je što nisu rekli da može na hleb da se maže, ali to je planirano u Rađevini, odmah tik uz naše imanje, na površini koja okupira zajedno sa podzonom deponije 360 hektara, gde su oni planirali da poseku preko 150 hektara, stogodišnje zdrave šume i tako dalje. Sve su to podaci o kojima mi više nećemo da lupamo glavu i nećemo da razgovaramo. Nas interesuju krivične, a samim tim i materijalne odgovornosti svih onih koji su umešani u ovo, koji su kršili i nastavljaju da krše zakone, kako Republike Srbije, tako i međunarodne, koji uporno već 5 godina rade protivno volje naroda, ali mogu da kažem i protivno zdravom razumu, jer projekat ovakvih razmera na silu gurati jedan takav narativ, naročito sa svim predznanjem koje sad nakon 5 godina imamo i koje šira javnost ima, mi zaista doživljavamo kao pokušaj masovnog ubistva i ekocida, posebno u situaciji koje sad vidimo da je već krenula restrikcija vode u mnogim opštinama u zemlji, da mi sad u ovim situacijama sušnog perioda nemamo dovoljno vode za vodosnabdevanje, gde se apeluje da smanjimo vodosnabdevanje u našim domaćinstvima, pazite, da ne zalivamo bašte, a sa druge strane kompaniju reklamiraju ljudi koji kažu da bi oni koristili dnevno 1.700.000 litara vode iz Drine. Suludo. Ovim pitanjem bavile su se i bave se i dalje različite političke stranke, uključuju se i brojni aktivisti. Da li oni pomažu ili odmažu? Šta biste rekli? Ili ima i jednih i drugih? Ima i jednih i drugih, ali uglavnom, evo, posle ovih 5 godina iskustva sa raznim oblicima saradnje i umešanosti u ovo, mogu da kažem da više odmažu. Najiskrenija energija... To je manipulacija. Da, ima svega, ima manipulacija, zaista neke stvari koje čujemo, koje kao argument koristi režim, nažalost, umeju da budu tačne, ali ništa od toga ne može da bude, ponavljam, argument za ili protiv rudnika. Nečije lične odluke, ma kakve one bile, i da li su one u skladu sa nečijem savešću ili ne, ne mogu da utiču na projekte i ne smeju da utiču na projekte koji imaju kapacitet da ugroze jako veliki broj ljudi, njihov način života, njihovu percepciju budućnosti, planove za budućnost, kao i svu tu moguću štetu potencijalnu koja bi nastala po životnu sredinu. Dakle, ovde se radi o nečemu što je iznad svih nas i svaka zloupotreba... A ima te populističke retorike? Ima, ima svega. Ima ljudi koji se periodično uključuju u ovo, ima takozvanih hobi aktivista, salonskih aktivista, svih vrsta. Ima ljudi, naravno, koji na ovom pitanju žele da stiču političke poene, ali mi iz Udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu, ko nas prati zna da nemamo problem da javno to kažemo. I tu smo jako beskompromisni, u stvari u potpunosti smo beskompromisni kad je u pitanju saradnja sa takvim ljudima. Pa onda se vi tu oslanjate zapravo samo jedni na druge. Samo jedni na druge i zaista mislim da ovo jeste pitanje koje mora da reši narod Srbije sam, bez bilo kakvih političara, ma kako se oni sami sebe nazivali, da li opozicioni ovakvi ili onakvi, bez ljudi koji tu vide neku vrstu lične dobiti, koristi, promocije, medijske pažnje, šta god. I sigurna sam da će narod Srbije svojom energijom izneti ovo. A koliko je, izvinjavam se, narod Srbije u Kanjiži, u Negotinu, u Vranju, realno svestano onoga što se dešava kod vas i da li imaju oni neke svoje lokalne probleme, a ovo ipak nadilazi nekakvu dimenziju lokalnog problema. Jeste, ovo jeste nešto što lokal prvobitno nosi i zakonski primat
negde jeste na lokalnoj zajednici, ali naravno da je neophodno da se uključe drugi ljudi, zato što u slučaju, ne daj Bože, hipotetički kažem, ali mi i dalje verujemo čvrsto da rudnika neće biti, je to nešto što bi uticalo na živote daleko većeg broja ljudi od onog koji živi samo na lokalu. S druge strane, mi moramo da znamo da ukoliko bi jedan ovakav projekat prošao, mi rizikujemo još takvih projekata koji bi se onda desili na nekim drugim lokalima, gde bi ljudi dospeli u iste probleme, tako da ovo negde jeste prva linija odbrane da se zaustavi ovo rasparčavanje zemlje, da se zaustave svi ti sulude ideje o tome, o tom kolonijalističkom narativu da je razvoj kad vam dođe stranac i opljačka to što imate, a za uzvrat ostavi zagađenje. To nije razvoj. Oni stalno potenciraju na tom narativu razvoj, profit, ali nas ništa od toga ne interesuje. Zato što... kad kažemo zagađenje, to nije ono da nam je malo zagađen vazduh ili zemlja, nego ovo obuhvata zaista i vodotoke, i zemljište, i vazduh, i životnu sredinu od vašeg kraja, pa jeli tokovima reka, do, pa čak i do nas ovde, do Vojvodine, tako, do krajnjih granica Srbije. Tako i kad imamo, kad neko zagađenje dospe u podzemne vode, kad se podzemne vode kontaminiraju, to je nešto što apsolutno je van naše kontrole i što mi više ne možemo da, pitanje kad i koliko možemo uopšte da percipiramo posledice toga, to obično kasno bude. Ali, opet ponavljam, nas se više ta priča o sumpornim kiselinama, prečišćavanju vode i slično ne tiče. Mi hoćemo svoje živote nazad. Stručnu debatu su imali u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti u maju 2021. i zabrinjavajuće je da svi ti ministri u vladi Srbije, koji pritom stalno nama lokalnom stanovništvu zameraju kako nismo stručni za ovo, pa nisu ni oni, ali istovremeno negiraju odluke i sve ono što je u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti kao, da kažemo, najstručnijoj ustanovi koju ova zemlja ima rečeno po pitanju projekta i da je njihov, jeli, zaključak, što se može videti i u zborniku radova sa tog istog skupa pod nazivom Projekat Jadar, šta je poznato, mogu da pročitaju i uvere se da je zaključak jedan generalni tog skupa da ovaj projekat ne sme da se desi, da je najbolja preventiva da se ne desi. A sad, i da niste stručni, kako ste mi to rekli, ja imam tapiju nad svojom njivom, jeli? Jeste, oni stalno kažu, pa niste stručni. Da, nisam stručna, ali ja ni ne želim da otvorim rudnik na bilo čijoj zemlji, ne moram da budem stručna, ne moram da budem, ali svi oni zagovornici rudnika koje slušamo u medijima nisu stručni. Sami oni koji nastupaju ispred kompanije, jeli, nisu stručni za to. Mi slušamo stalno jednu pravnicu i jednog gospodina za koji ja nisam ni sigurna, njihovog direktora spoljnog poslova, šta je tačno njegova struka, ali svakako nije rudarski inženjer, nije ni geolog. Nisam ni ja, ali ja ne želim na njihovoj... A ima lobista koji se predstavljaju kao stručni i sad vidim da pišu u kolumne, iznose neka svoja mišljenja i sad kad to pročitate, rekli biste, evo, ovdje kaže ipak da može, nije, ne znam, 50 tona vode nego 8 tona vode za prečišćavanje. Ali zato i kažem, to se nas ne tiče, zato što nijedna rudarska kompanija nikada nigde nije rekla, e, zagadit ćemo vam. A svaka je zagadila bezuslovno. Ne postoji nijedan primer da nigde nije došlo ni do kakve posledice po životnu sredinu. Sa druge strane, mi jesmo stručni za naše njive, za naše voćnjake, za naše privatne imanja. Stručni smo za te tapije kojima raspolažemo, stručni smo za naše živote, stručni smo za budućnost, stručni smo za da gajimo svoju decu, da ostavimo svojoj deci pravo da sami planiraju svoju budućnost u skladu sa svojim uverenjima, sa svojom tradicijom, u skladu sa našom idejom razvoja, a to svakako nije rad pod zemljom, 600-700 metara pod zemljom, to svakako nije branje jabuka sa nekakvog jalovišta ili deponije natopljenih arsenom ili čime god. Nas se to jednostavno ne tiče, mi to ne želimo i apsolutno ako smo slobodni ljudi u ovoj zemlji, a ja volim da verujem da jesmo, imamo pravo da kažemo ne. I da ne znači ne,
i da imamo svako pravo da kategorički odbijemo da trpimo nasilje, jer ovo što je postalo sa svakim danom, ovo ubeđivanje, ovi dijalozi, pozivi na dijalog, da mi razgovaramo o nečemu... Kad bi vas sad hipotetički pozvali i rekli, evo, ajde, dođite da porazgovaramo, da vidimo možemo li mi pronaći neki kompromis, da li su dijalog i pregovori opcija za vas? Apsolutno nisu, a baš zato što ste rekli da vidimo da nađemo neki kompromis, i to je ključ. Svaki dijalog i pregovor podrazumeva neki kompromis. Ako mi sa ove strane, na našoj zemlji i u svojim životima, ne želimo nikakav rudnik, o čemu onda možemo da razgovaramo? Samim pristankom na dijalog i na pregovor pristaje se na rudnik, samo da se vidi u kojim opcijama, i to je ono narodski rečeno tvrđenje pazara. Mi ne želimo... Znači, šta je opcija za vas? Rudnika neće biti i to je to? Rudnika neće biti da narod jednostavno ima pravo i slobodu da odlučuje o svom životu, da se poštuju zakoni koje ova kompanija je kršila i krši, i da se dalje mora raditi u jednom smeru koji vodi ka tome da se država vrati u ruke naroda. Da li je referendum možda rešenje, bar kažu da bi se moglo rešavati referendumom, i dopuštate li da većina odlučuje u vaše ime? Vidite li svrhu tog referenduma ukoliko do njega dođe? Pitanje referenduma je problematično iz više razloga. Sad zamislite da neko organizuje referendum sa pitanjem referendumskim da li će Milan da živi ili ne. E, tako mi doživljavamo taj referendum. Da li bilo ko može da glasa o tome da li ćemo mi da živimo ili ne i kako ćemo mi da živimo? Mi govorimo ovde o statusnim pitanjima, o pravu na život, o pravu na zdravu životnu sredinu, o našim poslovima, imanjima i tako dalje, i o tome jednostavno ne može da se glasa. Sa druge strane, imamo problem da živimo u zemlji koja ne može izbore da sprovede kako dolikuje, i u zemlji koja je ukinula cenzus. Sad, referendum bez cenzusa, mislim, sprovesti referendum u Srbiji je šala i sa cenzusom, a zamislite tek bez cenzusa. Tako da mi taj referendum nemamo kao pravnu opciju, nemamo je kao nikakvu. Jednostavno, ako bilo ko pokuša samo da pomisli da raspiše referendum, mi to doživljavamo kao direktan atak na naše živote. Zamislite se tamo neko ili bilo ko da odlučuje da li će neko da živi ili ne. I ne radi se, izvinjam se, ne radi se samo o nama. Radi se o sveukupnom životu Jadra i Rađevine za početak, a to nisu samo ljudi, to je čitav jedan ekosistem, to je izuzetno bogat biodiverzitet. Ko sme da odlučuje o tolikom životu na jednom prostoru? Ko sme to da vaga? Ko sme da stavlja cenu na život? Ne može niko. Onda bi referendum bio neko pokriće za donesene odluke ili... Absolutno. Da. Pokriće. Međutim, mi bismo taj referendum doživjeli kao kapitulaciju, zato jednostavno smatramo da do njega ne može da dođe. Kažu da bi se mineral jadarit iskopavao u podzemnom rudniku, što znači da nikakvih otvorenih kopova ne bi bilo. U tom smislu uticaj na životnu sredinu bi bio manji nego što sad mi se pribojavamo da će biti opasno. I u vodotoke bi se vraćala prečišćena voda druge kategorije, koliko sam pročitao, to znači to je taj nivo kvaliteta rečne vode. Ipak, iskustva iz drugih zemalja sveta gde je Rio Tinto poslovao govore da to u praksi izgleda potpuno drugačije. Sad da vas ne pitam u šta vi verujete, nego kako da ono što smo videli u svetu, sad da mislimo, eto, kod nas će biti nešto bolje, drugačije, neće se to ni videti. Da, ovde se sve to predstavlja kao da smo svi, jednostavno moram da kažem da kad razgovaram sa svojim sugrađanima, da je... Čujem najčešće jedan isti komentar, a to je, oni stvarno misle da smo mi budale. Vređaju nam inteligenciju. Ok, mi jesmo lokalci, mi jesmo domoroci, zovite nas kako god, nama je to na čast, ali nismo glupi. Informacije su danas lako dostupne svima, lako mogu da se provere. Jednostavno, ne možemo da rizikujemo ni sa čim od toga, nije upitno uopšte to za nas. I sve te njihove metode, i to da li je otvoren ili zatvoren rudnik, to se nas uopšte ne tiče jer mi nećemo nikakav rudnik.
Zato nema svrhe voditi te dijaloge. Znate, ako mi nešto nećemo, a vi konstantno pokušavate da nam prodate jedan proizvod kojim ja kažem neću da kupim. I zašto bih ako neću da kupim ja slušala o specifikacijama tog proizvoda? Sad zamislite da vam neko svaki dan kuca na vrata da vam priča o proizvodu koji ste vi 1000 puta rekli neću da ga kupim, nemo. A svaki dan vam, zar to ne bi bilo uznemiravanje i neka vrsta nasilja? E, to je ono što mi doživljavamo svaki put kad se pojavi reklama za ovaj projekat i kad neki tamo levi ljudi nenadležni za ovo pitanje, ma kako njihova funkcija nosila naziv, predsjednici ovoga ili onoga, oni su nenadležni za to pitanje. Ali one slike koje vidimo iz drugih zemalja tako svijeta, iz drugih kontinenta, ne da nisu, to je onako jedna jaka antireklama i prosto vidi se šta ostaje posle. Tako je. Oni nemaju ni jedan dokaz za te svoje tvrdnje. Oni stalno se kompanija javlja sa nekim saopštenjima koje još nisu počeli samo da pišu zapala je kiša i temperatura je tolika i tolika. Šta god neko kaže, oni eto ih odmah sa saopštenjem. I kao, e, protivnici rudnika nemaju, pa nemate ni vi dokaze za to što pričate. Ali imamo dokaze za Papua Novu Gvineju, imamo dokaze da tu istu vodu nisu prečistili na Madagaskaru, da su rađene analize krvi meštana, da se radi tamo o jednoj tužbi koja će biti podneta ili već podneta protiv kompanije. I to su neke stvari koje svi možemo da vidimo i jednostavno je smešno i neprihvatljivo da vam bilo ko priča o rudarstvu koja jeste najdestruktivnija ljudska aktivnost na planeti, prodaje kao ekološku, čistu ili zelenu. Dakle, nemojte nas vređati, nemojte nam pričati da nas tako razvijate, jer vidjeli smo kako ste razvili afrički kontinent, vidjeli smo kako se razvilo bilo koje drugo mesto koje je imalo, vidimo koliko je Bor razvijen, vidimo koliko je pod znacima navoda dobar život u Boru, sa svakim četvrtim i petim građaninom tog grada koji boluje od kancera. Vidimo mi u Loznici, u Zajači, gde smo imali rudnik antimona i topionicu, da su nam se deca rađala sa olovom u krvi i deca i dalje imaju olovo u krvi, tako da mi odlično znamo sve te benefite rudarstva. Ne interesuju nas priče o ekologiji, a Rio Tintu mogu da poručim, mislim da bi to bilo zaista u skladu sa slikom koju pokušavaju da ostave sebi kao jednoj prepoštenoj humanoj kompaniji. Ako oni zaista imaju to savršeno rješenje za prečišćavanje voda, da lepo na ovu rudarsku kompaniju stave ključ u bravu i da krenu da se bave samo prečišćavanjem vode, a mogu da krenu od Zrenjanina, zašto da ne. Konstatovali smo da je to najeklatantniji primer gde građani imaju problem, a ima još drugih. I milioni na planeti nemaju pristup čistoj pijaćoj vodi. Nema potrebe da se oni ovdje igraju da prvo zagade, pa onda da čiste. Ima tamo gde je već zagađeno i nek idu, nek primene taj svoj savršeni i bit ćemo im svi zahvalni. Poznajemo se od kad je ova priča počela, nego stojite prvi put u emisiji Otvoreni ekran i uvijek ste tako samouvereni u tome što iznosite. Da li je neko iz kompanije Rio Tinto pokušao da razgovara sa vama? Da li su vam dolazili na kapiju da pitaju? Ne. Ne. Bilo je posrednih pokušaja, ali neposrednih ne i svaki smo pokušaj ili da kažem svaku ponudu, a bilo je raznih ponuda, odbili i ne želimo o tome da razgovaramo. Novac je precenjena stvar. Mi svi znamo da se to štampa. To je jedna gomila naštampanog papira, a štampaju ga isti oni koji hoće to da kopaju i sve se to potroši i tu nema rešenja. I to je ono što sam rekla, postoje razlike u vrednostima. Postoje razlika u idejama razvoja. Oni nama konstantno nameću svoj razvoj, koji je čist jedan kolonijalistički narativ. Mi to ne želimo. A sve ono što mi ne damo i ne želimo da rizikujemo, ne može da se naštampa. E sad, ima... Stvoreno je jednom i više nikad. Ima onih koji možda misle da, sad ono kao ne pocenjujem, svako ima pravo izbora šta da radi sa svojim zemljištem i sa svojim kućama i njivama, ali činjenica je da ljudi ne žive baš onako, jeli, sjajno, sa veoma visokim prihodima. Mislim, lako se manipuliše i lako se ljudi mogu uceniti. Da. Ima tamo dosta onih koji su, jeli, kad kažem dosta onih, evo rekli smo, jeli, to je još uvijek na nivou od nekih 10%, jeli, što, ili manje nego što je potrebno za rudnik. Sve to utiče i na
situaciju u lozničkom kraju, sad rastu cene na tržištu nekretnina. Desio se jedan mali poremećaj usled cijele ove priče oko Rio Tinta. Desio se veliki poremećaj. I to je jedan koji retko ko percipira i saopštava. To je, to je ono što, jeli, što hoću da kažem, da. Novac je tu sad. Jeste, ali moramo da kažemo jednu drugu stranu priče koja se ne vidi odmah golim okom kad dođete, a to je da građani Doline Jadra i Rađevine, odnosno tih, svih tih sela koji su bili okupirani prostornim planom, a i te šire okoline, trpe zadnjih 5 godina od kad je ovo počelo, od kad je zaista stvar izašla u javnost. Zašto? Zato što naši životi stoje. Dok je bio na snazi prostorni plan područja posebne namene, niko u okviru tog prostornog plana nije mogao ništa da radi. Ako ste bili tu u prostornom, vi niste mogli da dobijete dozvolu kokošinjac da napravite, a ne nešto drugo. Mi gore na našem imanju nismo ništa mogli da uradimo. I sad zamislite kad vam stalno jedan takav projekat negde visi nad glavom. Da li vi možete da zaista ispunite sva ustavom zagarantovana prava kao što su recimo na mirno uživanje u svojim privatnim domovima? Ne možete. Stalno vam izlaze reklame, ljudi ne znaju niti da ulažu. Zaustavljena su negde ulaganja, mnoga. Zato što ko želi da ulaže u prostor gde će eventualno da bude rudnik. Jeste činjenica da ima ljudi koji ne žive luksuzno, a pod znacima navoda kažem luksuzno, zato što šta je to luksuz u ovoj zemlji? Počeli su mnogi da nam predstavljaju luksuzom ono što podrazumijeva jedan dostojanstven život, a to je ipak većina građana ove zemlje. Većina građana ove zemlje nema pristup svemu onome što podrazumeva jedan dostojanstven život, gde smatram da ulaze i kultura i pravo na obrazovanje i mnoge druge stvari. Sve manje ljudi je u mogućnosti da to priušti. Tako da mi ovde ipak govorimo o većini, a ne o manjini. Ja ću pozvati i gledaoce, ukoliko imaju neka pitanja, da se jave telefonom, kao i obično, broj vidite u donjem uglu ekrana, 021-522-733. Danas je ukinuta uredba o stopiranju projekta Jadar. To je povod za ovu priču, a moja gošća dolazi iz udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu, Marija Alimpić je sa mnom u studiju. Takođe, podsjetit ćemo da je kompanija Rio Tinto u Srbiji prisutna od 2004. godine, od kada su dobijali dozvole i otkupljivali zemljište. Oni imaju određena prava, pokrenuli su određene sudske procese protiv naše države i reklo bi se da je očigledna namera da se ciljevi te kompanije ostvare. Međutim, kad govorimo o tim sporovima i ostalo, vi ste podneli žalbu pred sudom u Strasburu, još uvek taj spor traje, sledeće zasedanje je zakazano za septembar. Tako je. Sledeće zasedanje je zakazano za septembar, do kraja jula i mi, naši kožalioci, dostavljamo izveštaj, ali izveštaj treba da dostavi vlada Srbije, tako da će biti veoma zanimljivo videti šta će sad nakon ove sednice Ustavnog suda oni da dostave. U septembru je zasedanje i Bernska konvencija koja štiti stanište svih tih vrsta koje su navedene, izlistirane u toj konvenciji, a koju je Republika Srbija potpisala i ratifikovala, jeste deo i našeg domaćeg zakona, pravnog sistema, ali za njeno kršenje se odgovara Savetu Evrope. Ponavljam da to nije telo Evropske unije. Savet Evrope je jedna dosta starija organizacija, čiji smo mi član. I u ovom trenutku, a i već dugo, a naročito nakon ove odluke danas Ustavnog suda, je to jedini pravni potez koji je dao za sad neke rezultate i koji ima najveću šansu u ovom trenutku da nam pomogne. I vi verujete da sud u Strasburu ili Međunarodni sud razmišlja drugačije od našeg ustavnog? To nije Međunarodni sud, to je Sekretarijat Bernske konvencije pri Savetu Evrope, to nije onaj sud za ljudska prava, da se razumemo. U Strasburu, da. Da, u Strasburu, ovo je jedno drugo telo.
Samo nam je to ostalo. Mi smo danas još jednom dobili potvrdu da institucije Republike Srbije nemaju nameru da rade ni u skladu sa pravom, ni u skladu sa pravdom, a još manje na korist naroda Republike Srbije. I ovo nam je vi znate da se, kada govorimo o Bernskoj konvenciji, da je bio još jedan, i to ovde naš lokalni slučaj vezan za Šodroš i to priobalje Dunava. I bez obzira na Bernsku konvenciju, ipak je na kraju bilo onako kako je predviđeno generalnim urbanističkim planom. Da, evo, vidjet ćemo sad do čega je došlo, kako je došlo do tog odvijanja stvari, ne znam zaista, nisam u toku ni sa onima koji su podneli tu Bernsku konvenciju i nisam upoznata sa slučajem, pa ne bih da, žao mi je što se tako završilo. Ovo je ipak problem malo širih dimenzija, ja bih rekao i regionalni. Imate li informacije kakva je situacija u susednoj Bosni i Hercegovini? Tamo je također nekoliko udruženja se žalilo na, to jest onako protestovalo zbog mogućnosti eksploatacije i litijuma kod njih. Reklo bi se da bi eksploatacija u obe zemlje mogla početi istovremeno, pošto je menjano nešto u zakonodavstvu u susednoj BiH. U Crnoj Gori pak druga priča, imamo i Rumuniju tu, pa evo da malo pokušamo to iz nekog tog regionalnog ugla da pogledamo. Jeste, ceo region je napadnut, tako smem slobodno tako da kažem. Raznim suludim projektima rudarskim, mi imamo sad taj talas neokolonijalizma i neoimperijalizma koji zahvata jednu evropsku, deo evropske teritorije. I baš niste preterali kad to kažete, jel? Ne mislim da jesam, zato što sa svim saznanjima koja imamo nakon 5 godina ove borbe i sa načinom na koji kompanije vode svoje kampanje i kako insistiraju, mi odlično vidimo da je to to. To zaista jeste to. E sad, projekat u Loparama, Ozren je ugrožen jezerom, Rekonjić grad, Vareš, tako da tu ima zaista dosta projekata, oni isto imaju problema kao mi, nijedan od njih još nije, da kažemo, blizu eksploatacije, niko od njih nema koncesionu dozvolu kad je u pitanju ni litijum, ni nikl, ni neka druga sirovina. Ono što je interesantno i čega moramo da budemo svesni, da recimo taj projekat u Loparama bi ugrozio i nas sa ove strane Drine, tako da to su neke stvari koje zaista povezuju ta voda ne zna za administrativne granice. Sa druge strane, imamo slučaj u Crnoj Gori, nedavno je raskinuta koncesija za Mojkovac, odnosno za rudnik Brskovo sa Tara Resources kompanijom. Jedna grupa građana, Zdravi Mojkovac, je fantastično vodila tu borbu, ali su imali pravog čoveka na pravom mestu. A to je ministar? To je ministar Saša Vujović. I to nam govori da i kad stvari se čine da su odmakle do samog kraja i da nema više nazad, baš može da se preokrene u korist građana. Ta kompanija je već imala, oni su raskinuli ugovor, jer ponekad kod nas ne postoji nikakav ugovor sa kompanijom. Ta kompanija za Brsko je imala ugovor sa državom koji je raskinula, jeli, država, smatrajući da na prvom mestu mora da bude zdravlje i volja građana. Sa druge strane, pomenuli ste Rumuniju, oni su imali sa jednom drugom kompanijom isto slučaj da se došlo do koncesije za eksploataciju, da su raskinuli taj ugovor pod pritiskom građana. Kompanija ih je tužila, rađena je arbitraža i nakon nekoliko dugih godina arbitraže, ove godine u martu doneta je odluka u korist države Rumunije, tako da čak i na arbitraži ništa nisu mogli. Ne treba širiti defetizam zato što nema mesta defetizmu, mi nemamo strah. Zašto? Mi smo na svom pragu, mi nismo došli nikome, nismo ništa tražili, nismo nikog zvali. Ali ono što je naše ne damo, ne interesuju nas nikakvi projekti, ne interesuju nas nikakve nemačke garancije, jer su se Nemci dosta nagarantovali tamo nama u Jadru i Rađenju u svakom ratu do sad. Mi još nismo stigli ni da podignemo sve spomenike za žrtve još iz Prvog svjetskog rata, a da ne govorimo o kasnije. Tako da sve te garancije neka zadrže za sebe, a mi ćemo da živimo onako kako mi smatramo da treba.
Evo, na samom smo kraju, u nekom zaključku emisije, šta biste poručili, ne mislim vašim komšijama i ljudima koje srećete svaki dan, nego recimo svima nama koji smo, evo, jedno 100-200 km dalje, kako možemo da vam pomognemo, ima li načina? Rudnika neće biti to. To ne sam da zaboravim da kažem, zato što mi zaista često verujemo u to i ne interesuje nas koliko će ta odluka da košta, jer ovo je sad jedan prelomni trenutak za Srbiju. Svi oni koji su dalje i smatraju možda da ih ovaj slučaj ne dotiče lično, moraju da znaju da na ovom slučaju projekta Jadar se lomi. Da li će Srbija zaista da posle otvori još ko zna koliko takvih rudnika i da se naša zemlja zaista pretvori u rudarsku zemlju, što sumnjam da iko zaista želi. Moraju da narod jednostavno mora malo više pažnje da posveti tome šta je istina. A da li ova odluka, evo sad ono vratimo se na početak, ova odluka Ustavnog suda možda malo iritantna za one koji su prošli put bili na protestima i... Sigurno je iritantna i sa jedne strane nezadovoljstvo u narodu raste, što sam sigurna da nije slučaj samo u Jadru i Rađevini, nego je slučaj u mnogim drugim krajevima. I mislite protesta će biti još? Protesta će biti i mi nakon ove odluke zadržavamo pravo na samopomoć i odbranu, šta god to značilo, jer ako neko oseti da mu je život ugrožen nečim, ima pravo da se brani i smatram da je ovo pitanje koje se ipak tiče šireg područja, ne samo Jadra i Rađevine, da ljudi moraju da budu svesni. Evo samo jednu stvar da kažem. Recimo u slučaju akcidenta nekog, kako oni popularno vole da kažu, i neke velike štete, kad se stvari saniraju, to sanira država. To će da košta ne samo mene u Jadru i Rađevini, nego bi koštalo sve poreske obveznike ove zemlje. Eto jedne stvari za razmišljanje. Marija, hvala vam što ste izdvojili svoje vreme i došli u Novi Sad da razgovaramo o ovoj važnoj temi. Uvijek je dragoceno čuti ljude koji su baš tamo na licu mesta i koji imaju informacije iz prve ruke. Zato vam još jednom zahvaljujem. Vidjet ćemo se u emisiji svakako. Hvala vama na pozivu. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Gledali ste Otvoreni ekran i ovog četvrtka, 11. julske večeri. Ja sam razgovarao sa Marijom Alimpić iz Udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu. Preporučujemo, naravno, da ostanite uz program televizije Kanal 9, da emisiju gledate i sutra od 20:15 kroz program će vas voditi moja koleginica Vesna Farkaš. Laku noć i prijetno.